стемена, пенсионирано детство и избори, които ще бити на 6 марта. А оно, что я желаю да кажем, повод мотужби Сръбски напредни странки да демократска странка позива на рушовачки демонстрации, ističemo да че демократска странка е храбро явно рече оно, по чему други чуте или шапучу, и оправдано ćemo говорити о всему ономе, что лоше ради ова влада. А когда то кажемо, мислимо пред свега на могути банкро држава којко ова влада настави на овај начин да води Србију. То значи да ће људи остати без посла, пензија, без плата, и ако се овако настави, једноставно Србији прети социјални буд. Жалостно је да нас за рушење Србије оптужују они који су главни кривци за бомбардување Србије 99-те, када је Србија буквално рушена. За разлику од Српске напредне странке, Демократска странка већ 24 година настоји да гради савремену, модерну Србију. Србију у којој ће људи нормално живети, и зато је ключно питање како да људи раде и да од тих зарада живе. Ми предлажемо да се у Србији улаже у оне гране и у оне области где је реално да се оствари најбољи резултат. Кад то кажем, мислим пре свега на пољопривреду и сточарство, оно што је посебно влезено за нас за Пирот, мислим на енергетику, за изградњу мини хидроелектрана, ветропаркова, све оно што постоји општо на Пирот, мислим на улагање во образовање и у информационне технологије. Демократска странка је данас једина алтернатива овом лудилу, једина снага која окупља све оне који су се годинама борили за урбано, цивилизовано, демократско друштво, а против диктатуре. И Демократска странка данас наставља визију боље будућности за коју се залагао и за коју је свој живот дао и покојни премијер Зоран Дјинђић.